Dobrodošli u novu emisiju Nižih liga na Republici. I dok su oči javnosti usmerene na 172. svetkovinu srpskog futbala, u Brusu je odigran veliki gradski derbi u kojem je OFK Koponik 1931 dočekao ekipu Fuda. O meču koji je doneo sve što futbalska igra može da pruži, razgovarali smo sa kapitenom popularnih Vukova, Nenadom Đokićem. Nenade, dobrodošli u našu emisiju. Hvala. Zahvalio bih se ekipi portala Niže lige Republika što su došli u Brus da prisustuju našem derbiju. Danas ste pobedili velikog rivala, ekipu Fudbal, rezultatom 2-1. Prvo čestitke na tome. Hvala vam puno. Kako biste ocenili današnju utakmicu? Pa pre svega čestitao bih mojoj ekipi na pobedi. Bila je dramatična utakmica kao svaki derbi. Bilo je tu emocija, bilo je tu i dobrih poteza, ali u svakom slučaju mislim da je bolja ekipa pobedila danas. Atmosfera na stadionu je bila sjajna. Tribine su ispunjene, bilo je gotovo do poslednjeg mesta. Da li OFK Koponik 1931 uvek ima ovako veliku podršku vernih navijača? Naravno, navijači su uz nas i kada gostujemo, a posebno kada smo domaćini, i popularni Vukovi su naš 13. igrač, bukvalno u tom smislu. Današnjim ostvarenjem klub se približio novoj šampionskoj tituli. Može li se već sada reći da je barem oškrinuta vrata višeg ranga takmičenja? Pa ima dosta da se igra, ovaj praktično prvi deo završen, imamo još drugi deo sezone, imamo još dve ekipe koje su u samom vrhu, tako da će biti zanimljivo do kraja. Mi smo jasno istakli cilj da je naš plasman u zonu, zonski rang takmičenja, imamo podršku lokalne samouprave, imamo podršku regiona Istočne Srbije i gospodina Vladana Gašića. Ove tribine vidite kakve su, stolice smo dobili na poklon, tako da mislimo da ćemo svim snagama uspeti da se plasiramo u zonu. Veliku prednost klub ima u odnosu na glavne konkurente i u činjenici da vam tokom prolećnog dela sezone i ekipe Rubina iz Donjeg Stupanja i Jastrebac iz Velikog Šiljegovca dolaze u Brus. Može li pitanje šampiona biti rešeno već nakon 23. i 25. kola? Pa tako je, imamo sve u našim rukama. Znači igramo protiv glavnih konkurenata, igramo u kući i nadamo se da uz pomoć publike i možemo plasirati se u zonski rang takmičenja, osvojiti prvo mesto. Tako da imamo velike šanse, sve u našim rukama. Tako da. Prethodne sezone klub je osvojio trofej u drugom stepenu Rasinskog okruga. Možemo li sa već sada govoriti da je OFK Koponik već navikao na trofeje? Pa možemo tako reći. Imamo tako ambicije. Mislim da je prevashodno cilj Koponika kada da uđemo u zonski rang takmičenja i da se tu stabilizujemo kao klub finansijski, organizaciono, pa ako se ukaže prilika za neki viši rang, jer Koponik je bio dugo srpsko ligaš, tako da Brus voli futbal i Brus zaslužuje jedno srpsko ligaš. Svim snagama ćemo se truditi, ali kažem, prevashodno je cilj da se klub stabilizuje organizaciono, finansijski, da bi mogli da napredujemo dalje. Kada ste već to rekli, pošto klub poseduje sjajne uslove na ovom stadionu, koji su neki krajnji dometi OFK Koponika? Pa eto, ne znam, Brus je malo mesto, mi bi zadovoljni bili sa srpskom ligom. Mislim da je to neki gornji cilj, gornji neki rang. Ne bismo bili preambiciozni da uđemo negde nešto, pa ispadnemo odmah. Tako da je ta srpska liga sasvim korektno. Igramo u gradovima. Evo i zona od Boga zdravlja kad budemo upali, igraćemo u gradovima. Ovo je sad bilo malo nezgodno. Igramo na terenima gde ne postoje baš najbolji uslovi, ali nadamo se eto, da će u zoni biti to boljih uslova, boljih terena, igramo u gradovima, tako da eto, to je neki cilj. Sa vaše tačke gledišta, šta je potrebno ovoj ekipi da bi u nekom momentu stigla do srpsko-ligaškog futbola? Pa rekao sam, prevashodno da bude organizacija malo bolja, da stabilizuje financije, opet kažem da imamo podršku lokalne samouprave, možda par igrača, ali pre svega da oslonac i okosnica tima budu naši igrači. Znači iz naše škole da 5, 6, 7, 8 igrača budu iz Koponika, a ti igrači koji bi došli eventualno da budu primer i kao igrači i ponašanjem i tako. Za kraj, s obzirom da je odigran veliki derbi Brusa, imate li neku poruku za vaše rivale? Pa sve ovo fudbal, nadam se da ćemo se sresti, pružiti jedni drugima ruku i sesti popiti piće. Tako da, to je to. Jasno. Još jednu stvar moram da vas pitam. S obzirom da uskoro se odigrava i veliki derbi
između Crvene zvezde i Partizana. Šta očekujete od tog meča? Pa ja kao veliki partizanovac nadam se pobedi Partizana i titulu. I titulu, dakle sve kompletno. Nenade, hvala vam na izdvojenom vremenu u svakom slučaju, a sada bih vam uručio poklon našeg sponzora Admiral Beta. Hvala, hvala još jednom što ste došli da promovišete ovaj naš brus, naš kopaonik, ovaj grad. Hvala vam još jednom, budite ovaj još jednom budite naši dragi gosti kada bude se ukazala prilika. Hoćemo svakako, hvala vam puno. Hvala i vama, prijatno.